Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Aimom. Danas otvaramo 20 kutija na akauntu moje devojke, a danas sa nama moja devojka Nina aka Xemeti. Boje Vironke! Ej, pozdrav svima, da li ste spremni da vidite kako otvaramo 20 kutija na mom akauntu, da vidimo koji ću kožu dobiti, jej, jej. Ovo je bilo cringe, ljudi, ali... Da ste dobro došli u novi klip. Ćeš da pozdraviš moje dragi. Ćao, drugari. E, ovako, spremili smo 20 kutija i na njenom akauntu, otvarali smo na mom, pošto ja više nemam Kijeva, sad otvaramo kod nje. 29 kutija, 20 Kijeva, ja sam spreman. Da li si ti spreman da vidimo kako ćeš skinove dobiti? Kako kožu za heroje, to se tako kaže. Kožu za heroje, kao skin se, aha. Dam im je prednost, izvolite, miš mladim. Leđi se debela. Sedi, ajde. Prvi. Nije možda, neću dobiti ni jedan dobar skin. Po jedno otvaram, pa ćemo 10 onako u jednom momentu zajedno. Pa kako u jednom momentu, znači... Zajedno ćemo da uzmemo, znači da ćemo da otvorimo 10 ovako po jedno i onda ćemo u jednom momentu samo zajedno pritisnemo 10 kutija. Ajde. Opa, epic shard skin! Ovo je dobar skin, iskreno. Dragon trener. Jel ti voliš ovaj... How to trener dragons. Isto, ne mogu sa tobom da gledam. Ajde, bro, uzimaj da ne treba klip, traje 7 godina. Nije će trajati 7 godina. Sad ja, gdje ćuš? A to je otvoreno na mom akauntu, beži mrši mislim. What the fuck, sad ću sve samo. Ne, seri. 1-1. Nema, skini, gledaj ovo. Znala sam! Šta, dobili smo ikonicu, vidi kako je dobro. Šta će mi ikonica? To je srce, moja ljubav prema tebi. Hard seeker, Evolution, ja sam tvoj crnac. Lošo za to, ne, zajde. Crnac, kog sam vidjela. Ajde, ajde. Oh no, vidi. E, to je moja reakcija na tvoj prethodno otvoren šar. Ne, to je si baksuz, znaš, begaj. Baksuze. Baksuze. Šta ću da dobiješ, ajde, reci mi, šta da ti izvukim? Koji skin želiš? Moji magični mrukim. Šta gaš? KDA Ari. Znaš se sad ono bude sad. To ti je to, isto. Aaaa, bubica. A vidi kako je dobro, koliki, koliki. A brate, ovo mi dahću u nogu. E, da, imamo i novo gosta isto, imamo i Raki u pozadini. Ajde, ajde, ajde. Aaaa, Jaximus, opa. Ovo inače za mog drugara Jaxa koji snima sa mnom. Prizvali smo ga u Nininom klipu. Je ovo osma kutika? Znao sam da ćeš otvoriš Champion Shard. A dobro, Aurelion Sword, dobila si dobro hero. Wow. Legendary skin shard. Šta to što ne igram Kylie? Nema veze, ja igram, ali ne. Na mom akuntu. Ne, ne, ja to ne radim. Evo, sreći. Još jedan Champion Shard. Stiže! Opa, po party mundo. Znači, ajmo ne te prekinem, ja otvaraš kod nje. Šta fali, brate, po party mundo da jeske. Šta će mi? Šta, pa nije tako loš. Ha, happy landings, joj. I šta sad, pa 10? Ne, ne, sad ja jednu isto i 10 zajedno hoćemo. Možemo i ovako do kraja, iskreno. Što viš da sam srećni ruke. Opa, Rakan, ja ću biti tvoj Rakan, ti ćeš biti moja Zaja. Usreću se. Nema, treba bi. Mogu ja da budem tvoja Zaja, ti moj Rakan. Ajde, hoćemo 10 ili po jednu? Jep. Ajde, po jednu, do kraja, do kraja. Open. Open, zakropen. Opa, i dobila si keys. Candy Coon Bar. Ništa ljudi, 21 kutija se ipak otvara, 21 kutija. Sad ćeš ti kutiju. Kako si ti dobila, ti si osvojila. Da ja dobijem definitivno, ovo je mnogo dobro sino, ovo je iskreno do jasno. Ali ja nije, to je... Igraj u dira bre, šta fali, ajde, otvaraj ženo. Tu. Komanda Lux, dobro ti igraš Lux. Ali imam elementaliju. Da, ovo je sranji skin. Evo te sve džangere dobijam, Wukonga. Majke. Udira, vidi se, džangler, šuma. Plus! Žena izvukla ženu. Ajde, šta želiš da izvučem, ajde. Želim KDA Ari, već sam rekla to. Kako jebe te Ari. Još jedna KDA, iđe još epic skina.
Sve dobro, skinuo za Kale. Ja, ću da imaš kome neke skinove da dobiješ neke, ali? Dobro, rolovat ćemo sigurno. Primjer, ovo je definitivno Panterija. Panterija, davaj. Davaj, suka. Nasu se, ali svaki heroj koji sam ti izvukao... E, ajmo ovako, ajmo ovako, ajmo zajedničkim snagama. Na 3-4 sata. Ja, moja ruka ispod. Dobro, izvini. Evo ja ću ovako da spustim atomsku bombu. 3... 4... Sada! Kada mogu? Filo ga? Sranje. Pa to zašto dva ruka. Evo ga moj nunuk, klasika. Ne, tvoja bomba. Armatina. Pa dobro, iskreno, nije baš bilo neko odmaganje, ali ajde vidimo što možemo da rimam kolo. Za 20 kutija je iskreno bilo sranje u boji. Šta ćeš da rimam koješ? Da rirolo je. Dobro, si isto sranje, ajde, Panteliju. Ti si sranje. Ej, što bago ovaj klanet, sve si sjebola, Nina. Čuti. Dobro, ajde Panteliju uzmi sigurno i Lux. Znači ovo, rirol. Ne vidi da mi drkaš miš, zato i ne radi. Nasus, dobro je to što sam edukao. Jaximusa, pa kako ću ja da snimim pesmu? Brate, imaš ga Irolu. Dobro, ajde, ajde. Ja, dobro, jednu ti, jednog ja, ajde. Da imam šta će da dobiješ. Opa, dobro skin, dobro skin, iskreno, dobro skin, dobro skin. Sviđa mi se. Ovo je cool skin, ja ga ne bi. Udjera, kaže, nećeš nikad igrati. Mundoria i... Ovo je dobro skin, isto dobro dobro. Pent, ne, onda idi na pent. Ne, uzao sam slučajno ovo, ne znam kako. Ti gdje bi. Kje smo, sredi. Trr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 r
za malo Viktor, a sve heroje koji igram je ovo, nisam ne igram ni udiran je ovo, ali dobro, nije toliko ljoše. Ču još nešto? Da, definitivno. Kill, ta, Panterija i... Ne, ne. Nemoj, brate, to Legendary skin. Šta će mi zobiti? Bolje ga uzmi za ove esense, jebote, Legendary skin. A što, pa svi su Legendary? E, ovo Legendary skin isto. Pa da, ne, to je, pa njega sam stavila. On je Legacy, ali ovo je Legendary. Ali stavila sam ga, ova tri sam stavila. Ma... Si ti je, šta je sa tobom? Ovo epic skin show, aha, Legacy, dobro, ček. Šta je ti, Keru? Znam, izlače loše kutije. Ajde, Keru. Pa gdje ćeš bez mene? Tako, e, tako ti treba, kad bez... Mene, otvaraš kutije. Ko ti je rekao bez mene da otvaraš kutije, jeli? Šta da radim sad s tim? Niš, ajmo i ove skinu, jeli? Nešto da ih rerolujem. Ja bi ovo tri. Koje tri? Kana, Lu i Korkija. A zašto? Pa igraš Korkija. Pa ne, a zašto bi mi Lulu rerolova? A nju igraš? Pa da. A ovo ne bi, ovo rađu da bi. Pa ne bi nija. Pa niša, to je kraj klipa. Hoćeš da uzimaš one i kako se zove? I da, hoćeš da kupiš skin ili da uzmem one jedan? Šta ti je? Znači ima ostalo je 1000 RP-a. Kupio sam mi 10 evra RP-a, pošto sam dobar dečko. Da ne radite me, šalim sam. Hoćeš da uzmeš ovo ili da uzmem onu jednu kutiju? Ajde uzmem. Kutiju, a? Ne kutiju, nego onaj. Ono posebno sranje. Luther! Luther! Fury Capsule! Znaš da ništa neće dobiti. Izgledno. Nije refundable. Ali dobro, nema se. Ajmo vidimo šta će dobiti. A znaš koliko imam osjećaj ćeš dobiješ tešku džobu? Tešku sranju. Dobro. Kako bre, a ti kažeš da sam ja Baksus. Ajde bre. Ja Baksus. Imaš jedan, to ćeš znao. Ma nebitno, ja Baksus. Dva sam ti dobio odjednom. Nemoj da ti. Alo, dva. Znaš što znači dva, brate? Odjednom. To ću skupljena sa Soul Steel. Dva odjednom. Dobro, šta ćemo sada raditi? Da ima. Zadaj te rerolujemo. Pa zvon, ovo neđeš sigurno. Da. No, Jorika. I... Vakali, pa imaš onaj skin si dobro, onaj i... Inferno si sad dobila. Dobar je. Uuuu.
Ništa, Jojo, završamo klip. Da. Ćao. Hvala svima koji ste gledali, nadam se da ste uživali u još jednom otvaranju. Gledat ćemo da... Zapratite Ninu na Instagramu. Da, naravno, zapratite at pentaim. Obavezno zapratite, tako da... Izbacit ću ja tu nekde. Da, da. Ovej, mi se gledamo u sljedeći klipu ili na sljedećem streamu. Kakva sponzorost. Nije za sponzorost, ne bi došao. Leg sponzor. Fame seeker. Fame seeker. Tako. Fame seeker. A, ništa ljudi, hvala puno što ste gledali klip, nas ste uživali. Mi se gledamo na sljedećem klipu ili na sljedećem streamu. Peace.